Naime, krajem prošle nedelje obeležen je i Međunarodni dan humanosti. Više od 650.000 građana naše zemlje godišnje pošalje SMS poruku, što govori da Srbi jesu humani, ali da moraju biti sigurni gde i kome ide njihov novac, istakao je Aleksandar Šapić, osnivač humanitarne fondacije Novi Beograd, pa predlažem da ovu priču pogledamo u nastavku. Drugu godinu za redom obeležen je Međunarodni dan humanosti na Trgu Republike u Beogradu. Tim povodom okupili su se predstavnici humanitarnih fondacija Novi Beograd, Podrži život i fondacije Novak Đoković, koji su najavili osnivanje udruženja humanitarnih fondacija Srbije. Obaveštamo javnost o našem dogovoru koji je postignut i nadam se da će biti realizovani formalno u nekom najskorijem periodu. To je da napravimo jednu krovnu organizaciju, to je udruženje humanitarnih fondacija Srbije u kojoj ćemo participirati sve tri ove fondacije i da pokušamo tu da nekako humanitarni rad u Srbiji podignemo na jedan viši nivo, da budu sigurni kome pomažu, kako pomažu, gde taj novac završava. Ponavljam, humanitarni rad je, možete da pomognete mnogo ljudi, ali ako negde se pojavi neka iskra sumnje ili senka, sve pada u vodu. Probuditi svest kod građana Srbije da svakog dana treba da budu humani i da ne treba da zaborave najugroženije sugrađane je jedan od ciljeva obeležavanja Međunarodnog dana humanosti, rekla je Katarina Danojlić, projekt menadžer fondacije Podrži život. Zaista svi mi možemo našim, svako na svoj način, da da doprinos ljudima kojima je pomoć najpotrebnije, jer često ističemo da ljudi zaboravljaju jednostavno da kada bi pomogli vrlo malo, nekom bi to moglo da znači itekako mnogo i često zaboravljamo na taj moment i mislim da ovakvi dani su fenomenalni baš za takve akcije, da podsjetimo ljude da ne budu humani samo danas, već da to čine tokom čitave godine. Kada uđete u ovaj posao i kada shvatite koliko su zapravo ljudi u stanju da daju sebe ili posebno oni ljudi koji čak i nemaju toliko novca, spremni su da doniraju i ono malo što imaju. Ono što je zaključeno na ovom skupu jeste da su Srbi humana nacija, o čemu svedoči podatak od 650.000 SMS poruka koje godišnje građani Srbije pošalju. Humanost je potrebna i važna jer naše malo nekom znači mnogo, istakli su predstavnici ovih humanitarnih fondacija.